Jovane, za početak sve čestitke za titulu đaka generacije, ali kaži mi, sve to imalo neku dublju pozadinu, nije to baš tek tako bilo? Pa naravno da, sve to imalo, da kažemo, neku dublju pozadinu. Prvo se predstavim, ja sam Jovan Petrović, učenik Megarske škole. Ima naravno dublju pozadinu, teo sam da budem bolji đak, da učim što više, jer imam svoju viziju za budućnost, imam privatnu firmu, mlekaru. Želim da uđem u, da kažem, u sve tehnologije, da sve lepo znam gradivo i sve, da bi sutra mogu da preuzem firmu od oca i da nastavim sa radom. Kaži mi, koliko su očevi savjeti pomogli u tome da postaneš đak generacije? On je bio inače profesor u mlekarskoj školi. Jeste, da. Pa naravno, njegovi savjeti su, uz pomoć njega sam i postao, da kažemo, đak generacije, tu je uvek za pomoć. Svaki savjet od njega mi je dobrodošao i uvek mi je tu, da kažemo, da mi prži prvo i pomoć, i ko će drugi da te bolje savjetuje nego roditelj. Upravo tako. Kaži mi još, da li si se odrekao nečega da bi postao đak generacije? Da li je trebalo da se odrekneš nečega? Pa, dobro, da kažemo, možda ima nečega malo izlascima i tome, ali ako se sve vreme lepo isplanira, za sve se nađe vreme. I za trening, i za hobije, i za školu. I... Da li se baviš sportom možda? Da, aktivno sam vaterpolista već duže godine. Svaka čast. Kaži mi, pored vaterpola, da li imaš još neki hobi? Da li je to samo sport ili... Hobi, imam hobi lov, skijanje i plivanje. Kaži mi, kakvi su dalji planovi? Ti si, da kažemo, u dobroj situaciji. Možeš da nastaviš u mlekari, a možeš da nastaviš školovanje. Kakav je tvoj plan? Pa, plan je da nastavim školovanje, da se, da kažemo, i dalje obrazujem, da naučim nešto novo, ali u istom periodu bi nastavio i da radim u mlekari, da učim pored oca svu tehnologiju i da nastavim, naravno, biznis posle. Jovan, evo ruka, želim ti svu sreću. Hvala, također.